Ja sam jedna od članica trupe Književna bohemija i danas ćemo vam se predstaviti sa jednim konceptom koji smo već izvodili u Nišu. U pitanju je koncept neoljubavne poezije. Danas ćemo recitovati pesme raznih pesnika. Znači, nismo se opredijelili za jednog pesnika. U pitanju su i domaći i strani autori, tako da ćemo pirotsku publiku upoznati sa raznovrsnim pesnikom.